To je koje vozilo, koja marka? Citroen Jumper 2.2 HDI. Je li to najmodernije do sad? Za sada po jumperima jeste. Ajde da otvorimo unutra. Vidim, slično ste dobili, je li isto ili? Isto, isto, u potpuno isto. Samo da vas pitam i vas, vi ste u stvari najstručniji da kažete što se tiče kvaliteta, bezbednosti, ovo su najsavremenije vozila koja možemo mi da imamo. Trenutno da, znači nešto od najboljih jumpera Citroenovih kojih ima za sada. Čije je proizvodnja to? To je francuska proizvodnja vozila. Da. Tako da, znači jedno od najsavremenijih vozila koje postoji, znači u Citroenovim servisima. Zimi, leti? Podnosi normalno sve udaljenost točku od prednje osovine i zadnjih osovina, tako da nije problem. Zimi u brdovite predele? Molim? Zimi u brdovite predele? Zimi već u brdovite predele i nije za brdovite predele. Ipak je ovo vozilo za udaljenija mesta prema Nišu, prema Beogradu. Da, više za transport, da? Za transport hitnih pacijenata, tako da koridora koji se izgrađuju i tako.